بتفكر بيور سنايو. هي شتي هام دوبا سوي مانا نيت يونو فازون بيو ماني يا سويت فازون يا بولي مي نيت ستاريس غسبود مي نيت شبصولا يا اناچا نبصولا سلوشاي دا تكاجم one farmerke plave što si kupio ne valjaju. Ne slažu se sa patkama sa crvenim šnjirama. E, zdravo. Znaš? Jes čuo? Kak? Zato što si onda bio samca se popio gore, a trebao sić dvije. Koga? Ja. Ja? S dvije? I... Nisam uzao sa crne bolan kod me, nisam plavi uzmao. Nije. I... Ja? I nemoj da se smiješ kad sam... Čekaj ba, nemoj bolan, stani ba. A uzet ću zelene šnjure, stani, neće. E, to. Šta si uzmo ti od Bermuda? Dvoje. Kakve? Žute i plave. Oj, brat, najjači, kako ide, si uzmo šta? Ja sam dvije trave od ljupčice i jednu od jagode uzim, sad mi nije dobro. Slušaj tišinu. Čuješ li svoj sat? Onako u daljini. Ne. Govori li ti to nešto? Govori li ti nešto? Nijem peštir prebačen preko vrata. Kako u mene nana, rahmet listu. Kako ja volim zvuk sata, jebote. Znam, to je bilo. Samo slušaj, ništa ne pričam. Zagledaj se u kazalj, kao i jas. Zagledaj se, nemoj vrt bolan sjencama, zagledaj se. Sad osjetiš neku meoterapiju. Sad sam se napužio. Napužio sam se sad, evo, gledaj. Šta si seba napužio, bolan? Ja. Šta ti je to? Naježio sam se sad. Ja sam stari čovjek, ti me ne zajebaješ ovdje. Jebem se što stariji čovjek, ba. Ja nikad poštovanja prema starijim nisam imao, ba. Mrš. Meni mrš, jel, ovako je omladna, na nama je budućnost i vi stariji nas učite, ja rane moj. Ja mrš ti, bola. Mrš. I ti. Dobro. Ja. Sad se ozbiljite. Hajde. Danas treba djecu učit. A nemaju poštovanje prema starijim. Jer, sad ću ja imam to. Kome da? Tako je. Jel tako odu?
Slaži se sa mnom. Tako. Učno U pravi. potpunosti. Tako je, tako. Dale jedne one, ba, čuj prema starijim poštovanja da imaš. Ba. A bježi, ba. Čeč to? Danas to da normalno bude prema starijim da nešto. Sad da ti meni kažeš. Momak, smir se, molim te, hajde, pali, molim te, evo, dobri ti ja. Neću, ti... neću. Jel tako? Neću. I ne treba. Ne, ne treba to. Aj, molim te, treba... nek stane. E, treba njih, Čekićom. Ajde.